pola pila nećemo ostavati. Vidi ovako, brate. Čekaj, ne. Pivo sa stola. Ko procena majicu ili kožu diskvalifikovan. Znači, prva trojica koja spuste nazad praznu čašu na dasku idu u finale. Neka pobedi najbrži, ne najbolji. Moša, polako. Dole, znači, ko ispije do kraja i vrati čašu, znači udarac čašom, ali praznom čašom od dasku je kraj. Orlovi, dobrodošli, Orlovi. Spremni! Pa ima manje pivo, brate, ali ima 100 godina, pusti ga, ajde, jebote, nema ne. Milinko, ne daju, brate, ni da ukrademo. Brate, meni se tako čini kad se nešto istalimo da sam ja dobio najgoru ribu, brate. Uvek mi se tako čini. Spremni? Milinko, džidaš, brate. To se tako u klikerima. 3, ruku na pivo, ali ne podizanje dok ne kažem sad. 3, 4, sad! Diskvalifikacija. Bađa, on. Zadrži, brate, nego ona i višak ovamo. Pa, brate, šta je, ja i Jovana ovde sudimo za džabe, brate, ako nas ne podmitiš, nećeš pobediti nikad. Ne može, brate. Zamislite sa nekak pitel mogu da se ne. Ej, prosipac, nema to. Brate, ništa prostići, ajde. Ajde, Šebo! Šebo! Čekaj, stani sekund, brate. Odmah, ko je podriglo malo pre? Majica kao nagradu, brate. Tako ne može svako da rigne. Ajde, Grome! Brate, za prdenje je druga nagrada. Kad riče bulja, traži bika, znaš. Ajmo! Naravno. Spremni? Ruku na pivo. Bez podizanja. Moša. 3, 4, start. Prosto previše diskvalifikacija. Opet je Bađa pobednik.